Pred brojnim đacima, roditeljima, kolegama i gostima, Staropazovačka osnovna škola Boško Palkovljević Pinki proslavila je svoj dan, ali i dan prosvetnih radnika Mitrovdan. Oko bogatog programa su se, kao i prethodnih godina, potrudili i učenici i nastavnici kako bi pokazali svoje kvalitete, zalaganje, trud i ljubav prema školi. Meni su u ovoj školi mnogi nastavnici veoma dragi, volim direktorku, učenici mogu da budu jako dobri, drugare imam razne, jednostavno pamtim ovu školu i pamtit ću je od uvek po nekom dobrom sećanju. Imamo grupe recitatore, plesači, folkloraši i hor, da. Zašto ti voliš baš ovu svoju školu, po čemu je ona za tebe posebna? Pa moja škola je prosto moje detinjstvo, ja sam uz nju odrasla, tu mi je išla skoro cijela porodica i prosto sam više povezan za nju nego za bilo koju drugu školu koju znam. Plešemo naj, tako zove ples, sa kišobranima, jako je zanimljivo, u parovima plešemo. Koliko vam je trebalo da to spremite, koreografiju? Pa meni trenutno jedan dan, jer sam morao da naučim za jedan dan, ali lako je, nije teško. Svoje škole što najviše volim, kako izgleda. Kako izgleda? Jel bi nešto promijenio, dodao? Samo teren i za fizička se još malo renoviraju i bit će sve okej. Važna karika u lancu su upravo nastavnici, čiji poziv sam po sebi podrazumeva požrtvovanost, upornost i ogroman rad, ali ovom danu se uvek posebno raduju. Tematika je vezana za ljubav i to za neutralno, za ljubav, razne vidove ljubavi, ali razna lica ljubavi, kako i sam naslov govori, tako da u središtu su vera, ljubav i nada. To je tematika, bit će puno i rodoljubivih pesama, bit će dve numere horske i dve za manju pevačku grupu. Koliko vi već godina radite u ovoj školi? Ja radim, ovo je sa treća školska godina i čast mi je što imam tu priliku da radim u ovoj divnoj školi koja ima bogatu tradiciju i koja ima fantastične nastavnike, divan kolektiv i mislim da sam upala u najbolju moguću školu. Direktorka Zorica Jovičić je istakla da ovaj put nisu bili u fokusu uspesi i želje kao što to obično biva, već sva lica ljubavi, kako je ova svečana akademija i nosila naziv. Večeras ćemo onako sa ljubavlju da pružimo našoj publici u kojoj očekujemo naravno predstavnike lokalne samouprave, naše drage roditelje, kolege, koleginice, naše drage penzionere, naravno naše učenike bez kojih ovo ne bih mogli ništa ni da uradimo. Tako da ćemo im pružiti kroz igru i pesmu svu našu ljubav onako kako mi to najbolje znamo. Osnovna škola Boško Palkovljević Pinki postoji od davne 1730. godine i nikada nije prestajala sa radom. Deca koja iz godine u godinu ulepšavaju prostor dokaz su da će ova ustanova još dugo postojati.